poslove. Mi idemo zajedno sad da vidimo dok je asfaltiranje. Ali mi objasnite ovo za vodu i kanalizaciju. Šta je sad tu problem? Problem je što je kanalizacija, vidite, iznad. I ne znamo kako će to da reši. Jer zbog pad moralo je tako da bude. Oni su tu sekli, rekao što mi da su vam... Dosta su oštećali. Da su neke cevi bile isrčane. Da, dolazili su iz vodovoda baš dosta puta zamenjuju da rade. Dobro. Pitat ću ja Zorana Nikolić. A dokle je kanalizacija? Sad smo baš u prošli. To je stara česma. A tu nema kanalizacije? Nema. Ali planiraju ta voda da ide tu, pa kroz ovaj kanal dole ljudima u njega. Aha, tu da se... ispust, a gde je tamo ima? Tu je propust i tu na dole. A tu da se uključu? Da. Dobro, ovde su do svake kuće prilaz napravili. A ovo je, šta je ove cevi? To su vikendice na ljudi. Ne, ove cevi. Cevi. A to je za odvod vode? Za odvod vode, to je voda od ovoma što je isto kroz taj... Ovde napravili. Oni su tu da krenuli da asfaltiraju. Jeste.